U svakom slučaju, u vremenu kad mladi ljudi jako malo komuniciraju verbalno, znači gde stvarno ispoljavaju i svoje stavove, argumente, mišljenja, a i emocije, ovo je stvarno raritet koji treba podržavati, jer to su vrednosti koje moraju da se uče i usavršavaju. Možemo da imamo talenat za verbalnu komunikaciju, ali jednostavno treba znati i slušati, treba biti sugestivan, treba imati energiju, treba imati volju, a to ovi mladi ljudi imaju. Nažalost, meni bi bilo draže da ima mnogo više, jednostavno, jer to je nešto, komunikacija što nas spaja, što dovodi do dijalog, što dovodi do razrešenja svih naših problema, a to jednostavno treba da se uči. To je, bilo bi predivno da ti predmeti postoje u školama kao oratorstvo ili retorika i besedništvo, jer jednostavno bez komunikacije teško bismo mogli govoriti o pravim ljudskim vrednostima i zajedništvu o kojoj su i današnje besede govorili i naravno o snovima, ciljevima i vrednostima kojima treba težiti.